fucking shit. Zdravo, moje ime je Milan i dobrodošli, ovo je prvi vlog na našem Alfa i Omega kanalu, gdje ću ja ukratko da kažem neke informacije vezane za sam kanal, šta se sa njim promijenilo i šta nas čeka u budućnosti. Kao prvo želim da vam se zahvalim ime čitave ekipe, prešli smo 500 subscribera i preko 20.000 aprila, što je odlično. Puno je prošlo od onog našeg klipa za upoznavanje koji smo snimali na sličnoj pozadini i od tada smo dosta toga naučili, vidjeli smo koje su naše greške, šta da popravimo, šta da poboljšamo, šta vi kao gledalci želite najviše da vidite. Počneš sa nule i tako polako rasteš, sada već više i više, što je jako zanimljivo, nekako nam daje motivaciju da dalje radimo i veliko vam hvala na tome. Kao što ste mogli da vidite, nova ekipa je tu, mi smo polako u svakom klipu dovodili po jednu osobu i sada nas ima oko 7 od Mihe, Marka pa svih ostalih, tako da je sada sam rad na YouTube-u puno lakši jer kada jedan zakaže uvijek imamo drugoga, a ne kad smo prije radili samo ja i Rajko, tako da ako jedan od nas ne može, klipa tog dana nema. Tako da polako ćete ih sve upoznavati, oni od sada ostaju u svakom klipu i bit će to puno zanimljivije i puno kvalitetnije za gledati. Ono što je jako bitno da napomenem jeste da vraćamo stari sistem kao i prije, 2 klipa sedmično, to jeste 2 skeča sedmično, ali za tačan opis rasporeda objavljivanja klipova možete vidjeti u opisu kanala, jeste da je on ostao poprilično isti. Ali opet, što se tiče drugih dana objavljivanja filmova i serijala, to još ne mogu ništa obećati, ali naravno trudimo se da uvedemo i to, tako da bi imali i taj neki serijal plus ova 2 skeča koja obavezno bi trebala da idu svake sedmice. Ono što je još jako bitno, a možete da vidite ovdje, jeste da prelazimo na rad na našu Facebook stranicu. To jeste, zamolio bi vas sve ljude koji nas pratite, jer sada vas ima, da pređete i na Facebook stranicu, jer tu se možemo puno družiti više nego na samom YouTube-u, to jeste dopisivati. Dnevno ćemo postavljati neka pitanja na koja ćete odgovarati i tako nekako da držimo tu povezanost sa vama, da vas što više i više upoznajemo. Još što je bitno za Facebook stranicu jeste da će tu izlaziti kratki inserti iz klipova koji trebaju da dođu za tu narednu sedmicu. Znači, ako ste na Facebook stranici imate privilegiju da vidite šta sljedeće sedmice dolazi kao skeč. Tako da će to biti isto jako zanimljivo. Zato vas još jednom molim, ovo će ostati do kraja klipa, da kliknete tu i da pređete na Facebook stranicu i da nas tu počnete pratiti, jer bit će isto jako zanimljivo kao i na samoj YouTube stranici. To bi otprilike bilo to, neću da dužim klip. Ovo je kao neki specijal 500 subscribera plus, mada nije nešto posebno. Poslije ovog će izaći i novi trailer koji označava neku novu fazu ovog samog YouTube kanala sa novim ljudima tu. Naravno, ne možemo ostaviti stari trailer kada nas je puno više sad tu i kada je sam rad promijenjen, tako da pogledajte to, jer tu će se predstaviti novi ljudi koji su došli na Alfa i Omega kanal na neki šaljiv način. To bi bilo to, hvala vam još jednom što nas pratite u ime svih ostalih koji nisu nažalost mogli da budu tu. Još jednom kažem, slobodno pređite na Facebook stranicu jer tamo nas očekuje puno zabave. Moje ime je Milan i do sljedećeg puta.